sada nešto jako slatko. Pre mene je jedna najslađa dama koja postoji ovde u studiju i ona se zove... Kako? Jana. Ma ti si Jana? Da. Jesi ti ta Jana o kojoj su mi toliko pričali? I odakle si mi ti sad došla? Iz Like. Iz Like? Da. A kako se zove selo iz kog si iz Like? Žalica. A šta je ovo na tvojoj glavi? Kapica. Kapica? Ali to je lička kapa? Da. Jeste? Pa da. Znaš li da je to bila moja omiljena igračka kad sam bila mala? Ne. Da, ja sam se uvijek igrala sa tom ličkom kapom i znaš šta sam još radila? Da. Ovako, stavim je napred, pa zamišljam da su mi to šiške, pa sam ovako stavljala sa strane. To sam uvijek radila. U životu ostala, nažalost, bez te kape i sad si me baš lepo podsjetila na detinjstvo i na ove lepe stvari, pošto je moja baka, znaš, iz Like, moja mama isto. Je znaš? Ne. A da, ja sam tamo gdje ti sada živiš bila jako često i tamo sam bila i leti i zimi, igrala se puno sa decom. A otkud ti ovdje u emisiji kod nas? Pa došla sam sa mamom i tatom. Oni su te doveli čak iz Like? Da. Da vidim, ali tu mama? Da. Jeste? Ona je tamo. Ali pre nego što dođemo do mame, hoćemo ići tamo do onih čika i teta, pa ćemo onda da pričamo malo sa mamom. Hoćemo? Ajde dođe. Hoće poslije da kuvaš sa mnom? Da. Čemo da pravimo neki pasulj sa kupusom iz Rerne? Da. Hoćemo, ajde. Koliko imaš godina? 4,5. 4,5 Jana ima godina. Pa dobro, dobro nam došli. Kud krajina. Milo Skalanja, tako? Tako je, dragi mi. Ovo su sve ličani, jel znaš? Ne. Da. A vidite li ovu malu ličanku? Ja sam i mi u matiću kako umjesto toga došla u gonjim vrhunima. Imali ste isto? Da. Vidite vi to. Mi smo rešili, Nataša, tebe da potpuno preobrazimo u ličanku ko što i jesi. Aha. Tako da ovdje imamo ostatak nošnje. Da kompletiramo tu kapu. Sad ja ne znam kako ćemo da izvedemo ovo je... To ću sad zbog bubice teško. Ali možemo samo... Hoćeš da preskočimo haljinu? Da, pa neću moći sve zajedno zbog ovog mikrofona. Ajde da preskočimo haljinu, pa ćemo da krenemo... Može, prsluk. Sa prslukom. Ajde. A vidiš ti šta mi rade oni? Da. Da. I da dodamo jednu pregaču. Kao što su domaćice i nosile. Eto ga. Jel mi dobro stoji? Malo nam se nijansa ne uklapa u štikle, ali nije loše. A dobro, sad sam odrna ličanka, ajte. I ovo je sad za gornji. Evo, Nikola će mi pomoći, pošto ovo mora da se zateže. Ajde, Niđo, molim te. Ajde, Niđo. Sad se zavrti. Kako ide? A tako, dobro. Inače, kako se vi okupljate? Šta ćete nam kasnije posle ovog jela pokazati? Mi ćemo malo da pjevamo, pa ćemo malo i da plešemo. Dobro. Inače, što se tiče samo kulturno-umetničkog društva, prisutni smo u Beogradu već 23 godine postoji društvo. Nastali smo spajanjem nekoliko kulturno-umetničkih društava sa prostora bivše Hrvatske, odnosno iz izbjegličkih, da kažemo, tih nekih krajeva. Okupljamo se svake nedelje, imamo probe na Dorćolu u... Mogu reći slobodno već, pa koliko ima 20 godina skoro da smo na istoj lokaciji. Okupljamo se u samačkom hotelu GSP-a. Svi zainteresovani uvijek mogu da nam se pridruže. Mi smo otvoreni za druženje i za nove članove. Imamo folklorni ansambl od ove godine i mlađi i stariji. Žensku i mušku pjevačku grupu. Etnoradionicu koja proizvodi sve ove nošnje i sve detalje koje na nama vidite. Sve sami radite. Tako je. Imamo vredne ruke naših dragih žena i cura, tako da one su zadužene za opremanje. Nešto i kupimo što ne može da se pravi. Uglavnom, snalazimo se kako može. Znači, čuvate tradiciju, kulturu, družite se. Je vam lepo? Naravno. Prisutite se nekada i nekih vremena. Je vam drago što vidite ovu malu ličanku ovdje što nam je došla? Hoćemo ti i ja sad u kuhinju, poslije ćemo njih da gledamo, ali može? Da. Ajmo. Tako. Šta ćemo da pravimo ti i ja ovdje? Hoćemo neko ličko jelo da pravimo? Može. Pa može. Naprimjer, da pravimo pasulj. Kako se u stvari kaže u Lici pasulj?
Grasulj. Nije grasulj, nego grah. Grasulj. Hoćemo da jedemo grah sa kupusom. Hoćemo, ajde. Hoće da se popneš gore da bi te svi lepše videli, može? Da. Tako. E, sad ću ja da počnem da pravim, a onda ćemo još da pričamo malo i sa tvojom mamom i sve dok se to krčka. Hoćemo li? Da. Ajde. Dakle, napravit ćemo jedan pravi lički specijalitet i to od grasulja, kao što bi rekla Jana, odnosno pasulja ili graha, kako god hoćete. Ovdje smo skuvali, ovo je druga već voda. Dakle, prosuli smo prvo nakon pola sata, pa onda drugu nakon pola sata i ovo je sada treća. Odnosno, sad ćemo ovdje da dodamo i kupus, ohohoho, unutra, u pasulj. Dodat ćemo 250 grama kupusa u 500 grama skuvanog pasulja. Nije naravno još to skroz gotovo. Evo ga, to je do kraja u stvari kuvano. Što je tvoje omiljeno jelo? Kupus. Ba baš kupus? Da. Stvarno? Da. Koliko sam pogodila? Lako. Kao da sam znala. Ali voliš li slatkiše? Ne. Ne? Ko? Zato što to nije zdravo za zubiće. A nije zdravo za zubiće, pa zato? Da. O, vidiš ti nju. A kaži mi, je li ima još neku u tvom selu s kim se ti igraš? Niko. Samo se igram. Sama? Da. Nema još deca, jeli? Sad ću da pitan sve tvoju mamu. Ovdje imamo suvo meso, imamo rebarca. Sve ćemo to da stavimo unutra, da se zajedno kuva. Evo ovako. I ostavit ćemo, Boga mi, nekoliko sati da se to sve skuva. Hoćemo li? Može. Može. Ne moramo nekoliko sat, dva, mislim da ne preterujemo. Jer kasnije onako to sve ide u rernu. E, tako. I sada to bismo ostavili ovdje, poklopili. Evo, ovako baš. I ostavili sat, dva, da se krčka. Može? Da. Kad se to skrčka, izgleda, evo, pogledaj ovako. Da. Ha? Je lepo? Da. E sada, ovo nije gotovo. Ovo tek ide u rernu i to sa zaprškom. A sad ću ja da stavim malo ulja da se ugrije. Da. Da se ugrije u rernu. Kako znaš? Pogodila sam. E, dok se greje ovo ulje u rerni, jer pravimo zapršku baš u rerni. Evo ovako, ja ću da pitam nešto tvoju mamu. Mogu li? Može. Pre svega, gospođo Slađana Ivančević, dobro nam došli. Hvala vam na pozivu, dobar dan. Tu je tata izla, tata ne smije da se slika. Ja? Da. Snima zato što se i ne voli snimati. Ne voli se snimati, tata. Pa on stidljiv. Stidljiv, ali se ipak ne voli snimati. Mm-hmm, dobro. A, hvala vam što ste došli. Hvala kako na pozivu. Kako se desilo to da dođete i da nam se javite uopšte? Pa desilo se tako što vas Jana gleda svaki dan i obožava da gleda praktičnu ženu, decu koja dolaze kod vas u emisiju, koja tu rade svašta sa vama, koji pesmice razne pričaju i sve, i naterala me da vam pišem prvenstveno zato što mi je jedne prilike rekla da je Nataša voditeljka Ličanka. I ja nisam verovala, pa smo onda gledali emisiju Vašu terapija scenom i gdje smo stvarno čuli da vi kažete da ste iz Like, i tako smo onda odlučili da vam napišemo pismo i nakon nekoliko dana smo dobili od vas poziv i evo nas, tu smo. Znači, preko tableta onda gleda emisiju? Jeste, preko tableta da. Gleda emisiju na YouTube-u, znači skoro svaki dan. I jao, i da. Zlato, moje slatko. A kažite nam, evo ona kaže da nema baš puno dece, da nema s kim da se igra tamo. Kako živite, s kim se ona druži? Da, kod nas mi živimo, naša opština je srpska opština, opština Vrhovine, znači mi živimo u selu Zalužnica. Jana je nakon 95. godine i do sada jedino, znači, srpsko dete. Imamo u Vrhovinama organizovano, znači, igraonicu gdje vodimo svaki dan nešto tipa vrtić igraonica, i tu ona ide 4 sata dnevno, tu ima drugara i tu se druži, a kod kuće je sama, igra se sama. Znači jedino srpsko dete koje je rođeno? Jeste. Uglavnom jest. Starije stanovništvo? Jeste, uglavnom je starije, znači, stanovništvo. U Vrhovinama postoji, znači, osnovna škola gdje ima razno razne, jel, dece i sve. I kažem vam, Jana ide u igraonicu dole, ali mislim da je 80-85% sve uglavnom stanovništvo stare životne dobi, da. Starije životne dobi. Da. A jel ona zna šta je po nacionalnosti? Da li vi tamo učite? Koliko je ona s tim upoznata? Da li ima predrasude? Da li ima taj neki teret i breme onoga što je bilo nekada? Pa
mislim da ne, pošto ona zna, znači, da je ona Srpkinja, mi nju učimo, znači, ništa se od nje kod kuće ne krije, mislim da je to sasvim u redu, mi nemamo nikakvih tamo, znači, problema ni ništa i nećemo njoj uopšte da stavljamo taj teret da ona sad, i, ne da se boji, nego jednostavno, znači, zna šta je, ali se druži sa svom ostalom decom, pošto u osnovnoj školi idu i ostala deca i evo, kad mi nismo mogli da sve bude onako kako treba i da se družimo i da to sve bude na neki civilizovan način, sve rešeno, bar da mi našu decu sad naučimo, znači da se svi između sebe poštuju i druže. Bravo. Ja se iskreno nadam da će naša deca imati bolju budućnost od nas, ali mi smo ti koji ih trebamo tome naučiti. Tako da hvala vam na ovim divnim rečima, Marim, i na svemu. Nadam se da sa svih strana će uvek svi misliti isto, prvenstveno zbog naše dece. Vratimo se mi našoj zapaški, hoćemo li? Da. Ajde, sad ću ja da ovo... A molim! I poslije tog možemo da pravimo neko jelo od base. Od base? Da. Ma nisi ti valjda meni ovdje donela basu, jer ja nemam basu ovdje, tu nema. Znaš, ovdje u Srbiji niko ni ne zna šta je basa. Ja sam donela, ipak. Ti si donela basu? Da. Iz Like? Da. Daj mi, ja obožavam basu. Samo gdje imam stavila onu vrećicu. U vrećicu? Aj ti idi nađi tamo u vrećicu gdje se nalazi. Hoćeš? Pitaj mamu gdje je to. Mama, gdje si mi stavila onu vrećicu? U kuhinji, kaže, tu je negdje da tražimo. Tu je. Evo je. Pa šta je ovo ovdje? To je basa. Joj, da čekam da probam ovu basu. Da. To je inače sir, ali zaista specifičan i potpuno drugačiji u odnosu na sve što ste probali. I to sam ti ja donela basu. To si mi ti donela basu, da. Pa ja ću fino da je stavim posle uz ovaj pasulj pa da probamo. Može li? Može. Da. Ajde, sad sam ovdje, da ne bi ovo ulje se ohladilo. Imam ja za tebe nešto, samo da napravim zapršku. Može, pa da ti dam. Može. Dakle, u ovo ulje ću ja sada da stavim luk. Ovo je vrelo ulje koje je bilo u rernji. Promješat ću ovako glavicu luka iseckanog, pa ću staviti... Nataša, molim. Ja sam mogu pripeti. Možeš se pripeti, ajde. Stavit ću dva čena belog luka. Jesi se pripela? Ne mogu ja. Ajde. Ovo je ti. Tako, tamo noge. Bravo. Ali dobro sad? Da. Tako je. To... I sada ću to da promješam, malo da stavim ovdje nazad u rernu, pošto je unutra vruće. Tako, i dok je tu, sad ću ovako vruće rerni da dodajem ostalo, jel mogu? Može. Ajde. Dodat ću malo paprike tu crne. Da, paprike crvene boje. Tako je, ti sve objašnjavaš što ja radim, može? Pa ću tu malo to promješati. Što bi ti rekla, paprike crvene boje. Da. Pa ćemo dodati malo suvog začina. Hoćemo da. Li? Da. Suvog začina. Eto ga. Da. Pa ćemo dodati malo bibera i dve kašike brašna. Da, biber i brašno. I brašno, dobro. Evo ga, sad smo napravili ovdje zapuškicu. Da. E, i sada ćemo u tu zapušku da stavimo ovaj kuvani kupus i grasulj. I grasulj, grasulj. E, ovo će biti grasulj, da se zna. Kombinacija graha i pasulja. Čekaj da izvadim ovu zapuškicu odavde. Tako. Sad ćemo unutra da sve ovo prebacimo. Kupus i pasulj. Grasulj prebacujemo ovdje. I sad ćemo to sve tu unutra da promešamo. Da. Hoćemo? Evo ga. I tek sada će ići to još pravo da se zapeče. U rerni. Može? Eto ga. I sad vraćam nazad. U rernu. Tako je, u rernu da se peče. Još nekih sat vremena na oko 220 stepeni. Da. I tu imam gotovo, ali neću još da pokažem. Zato što imam ja nešto za tebe, znaš? Da. Imam neki poklon. Da. Pozvala sam Dunju Bibić iz Pertinija. Kada će doći? Došla je već. A gde je? Eno, to je ona teta u crvenom tamo iza. Hoćeš da vidiš kod Dunje šta je ona tebi donela. Zdravo, Dunja. Zdravo. Dobrodošla. Hvala. Hvala što ste me pozvali. Može. Nataša i Pertini Stolice.
su ti doneli nešto. Nešto specijalno za princeze. Playmobil princez, za princeze kao što si ti, izvoli. Hvala. Ovo je od Nataši, kompanije Pertini Toys, ali spremili smo ti još nešto. Joj, koliko je teško. Teško, ćemo staviti tu. Da. Čuli smo da voliš šminku. A nećemo još otvarati. Nećemo još otvarati, važ. Čuli smo da voliš šminku, pa smo ti pripremili šminku za devojčice. Barbie! Barbie, šminka za devojčice. To je šminka koja je prošla sva laboratorijska istraživanja, ispitivanja i namenjena isključivo za devojčice, skida se vodom. Tako da ne moraš više od mame da uzimaš šminku. Šta si ti dobila, Jano? Ovo nisam nikad imala. Hvala puno. Nema ne sebi, drugi put. Ali ovo nikad nisam imala. Jel nisi imala nikad to? Ne, Barbie. Jel ti se dopada? Da. Hoće ti sad puno da se šminkaš? Poslije, kad dođem u kući. Kad nosi to sve u liku, važi, i tamo se šminke, da mi šalješ slike onda, može? Može. Ajde, važi. A sad ćemo da završimo ovaj ručak, pošto je gotov. Može! Može! Sad ćemo da pokažemo. Tandarada! Sad ne znam koga bih pre poslužila, da li Ličane koji će se ovim oduševiti, ali već znaju šta je, ili nekog novog ko nije iz Like pa da proba lički specijalitet? Hm? Kažu oni nekog novog, a ovi ne vijaju za sebe, svako svoju, na svoju vodenicu tera. Ajde, neko novi neka dođe i neko stari. Može tako. Ona je bila sa nama kad smo mi sjedili. Kad ste mi sjedili, evo izvolite. Odakle si ti iz Like? Nisam baš iz Like, skroz rodom iz Slavonije sam, ali podržavam ove Ličane, apsolutno. Ove Ličane. A ja sam poluslavonka preko tatera. Pa da. Izvoli. Basu, molim te da probaš. A ja ne mogu da dočekam. Hoćemo ti ja da jedemo isto. Jel ti se jede ovo sad ili sad ne još? Ne još. Ne još, poslije ćeš ti, dobro. Poslije ćemo ja i ti. Važi. Šta kažeš? Rekao, u Slavoniji malo bolje, ali nije loše. Nije loše. Pa ništa, onda ćemo sljedeći put nešto slavonsko, pa ti opet da dođeš. Jel dobro? Moram priznati, prelepo, preukusno stvarno. Prvi put probam, ali divno je. Dopada vam se? Mnogo. A basa, jeste li probali basa? Yes, yes. Baš je ukusno i prelepo. Baš mi je hvala. Ja sam donela basu. Hvala. I ja sam donela basu. I jao. Prava. Sad ćemo sad staviti. A nek ide život, molim vas sad recept da mi date. Baka je pravila stalno, ali nemam original recept, pa ćete mi vi dati. Važi, nema problema. Kako ovo sve divno. Oj, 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 kane. Krave nemo žene, joj ostaše.